ti i dobrodošli u moj novi vlog. Vlog će snimati dva dana, danas i sutra. Sada pravim ručak, moje omiljeno jelo, pa ću vam pokazati što to pravim. Za ručak pravim pileću salatu. Ovdje sam već napravila sos od zemlje i pavlake. Stavit ću ovu iceberg salatu. Imam ovdje sam već pripremila krastavac i paradajz. I piletinu sa zemljom, kurkumom i vegetom. I ovdje imam neko povrće. I stavit ću ovaj basah hleb. Pre neki dan sam kupila ovo predivno cveće i sada idem da kupim saksiju i zemlju pa ću da ga presadim. Se vratila iz prodavnice, pokazat ću što sam kupila. Uzela sam jednu vazu. Uzela sam ovu vazu, nju ću staviti unutra. Uzela sam ovog jednog leptira. Ovo jedno đubrivo za cvijeće. I evo ga cvijet, sada ću da ga presadim. I evo presadila sam cvijeće, sada ću samo da ga zalijem sa ovim đubrivom koji sam pomešala sa vodom. I evo mene malo kasnije, spremila sam se sad i idem malo do grada da prošetam. I evo me, došla sam kući, baš sam puno šetala i baš sam se umorila. Bila sam i u DM-u pa ću vam sada pokazati, kupila sam par stvari pa evo ću se vam pokažem. Stvar koju sam uzela jeste ova maska neka za lice koja ima ovako ove balončiće. Uzela jeste ova krema za ruke, pošto su mi jako suve ruke, nikad nisam koristila ovu kremu pa sam odlučila da isprobam. Sljedeće što sam uzela jeste ovaj dezodorans. Ovo je inače moj omiljeni dezodorans. I uzela sam ovu pastu za zube. I uzela sam neke ovsene kaše Maxi od isprobam. Prvo sam uzela ovu neku ovsenu kašu sa čijom. I jednu ovu sa malinama. Uzela sam jednu Pepsi sa mangom. Jednu ovu kiselu. I jednu ovu mlijeku. I drugi dan je danas, ja sam se upravo spremila, idem do prodavnice, kupim neke namirnice, što mi trebaju, pa se javljam posle. Evo mene, vratila sam se iz kupovine, pregladnila sam i morala sam uzeti jabuku iz razoručak, pojela sam ovsenu kašu i prošla sam gladna. Tako da, sada ću vam pokazati što sam sve uzela. Prvo što sam uzela su pečurke. Krompir. Svekla, dve uprose kuhinske, jedan smokin. Uzela sam moje tortilje, pošto ću danas praviti kao neku pizzu, pa su mi potrebne. X povrće, jedan ovaj namaz, mozzarella, jedno ovo kokosovo ulje, ketchup, ovako kola, ovo zero sa limonom, pošto neće ne pijem sokove,
Ali ajde, kad mi se nešto baš spije, onda popijem ovo. I vreme je za ručak. Za ručak ću praviti krem supu od povrća i napravit ću neku zdraviju verziju pice s pomoću ovih tortilja. Evo, mene je dosta kasnije, već je veče i kasno. Ceo dan sam šetala, uživala, zaista. Htela sam sada samo da isprobam ovu masku što sam kupila juče, pa idem sad tu da isprobam. I evo mene 20 minuta kasnije, ja sad ću skinem masku. Evo, koža mi je baš mekana. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!